Za učenike nižih razreda u školi Radoje Domanović predavanje o bezbednosti u saobraćaju održao je Saša Matić, menadžer za bezbednost i zdravlje u kompaniji CRH Popovac, koja u sklopu aktivnosti društveno-odgovornog poslovanja sprovodi kampanju bezbednosti u saobraćaju. Pa na časovima sveta oko nas, odnosno prirode i društva, imamo nastavnih jedinica koje su vezane za saobraćaj, bezbednost u saobraćaju, a i na časovima odeljenske zajednice i van nastavnih aktivnosti. Pošto se naša škola nalazi pored jedne od važnih saobraćajnice u gradu i dosta prometne ulice, važno je zbog bezbednosti dece da pričamo o tome, a i dosta dece žive preko pruge, prelaze prugu, sami ili bez roditelja, pa radi njihove bezbednosti sve je to važno. Važno je i ovakva predavanja su dosta značajna. Kakav je tvoj uvid? Koliko oni to razumeju da moraju da imaju odgovornost prema sebi? Dosta su aktivni i dosta su uključeni u to. Čak kažu i kada njihovi roditelji uviđaju greške svojih roditelja i pričaju o tome. I kažu da će im reći u buduće da to ne rade, znaju koje su greške i šta te greške donose. Bezbednost je budućnost, naziv je projekta kompanije CRH, a škola Radoje Domanović je prva u kojoj je održano predavanje, prikazana vatrogasna vežba i demonstrirana prva pomoć. Naredne prezentacije tokom maja biće održane u osnovnim školama Stevan Jakovljević i Branko Radičević u Popovcu.